133 pripadnika antiterorističke jedinice, žandarmerije i helikopterske jedinice MUP-a na vežbi Povratak 2019 prikazali su veštine, opremu i naoružanje kojima raspolažu. Po prvi put ste mogli da vidite na našem Milošu, na našem 4x4 vozilu, ovaj Gatling koji smo kupili. Ako se sećate, kada smo bili na sajmu naoružanja, ja sam prišao Amerikancima i rekao da ćemo da kupimo te Gatlinge, sad ćemo da ih naručujemo u većem obimu. Videli ste kako je 7.62 municijom, dakle za minut, sa 3.000 metaka koje je ispalio za samo minut, gotovo neverovatno vatrenom moći srušio onu kuću koju smo juče i prekjuče pravili onaj zid. I videli ste i naša druga vozila i Prage, videli ste i trocevce u pokretu kako gađaju, što je bilo posebno dobro iznenađenje. Lazare naše sa različitim kalibrima, dakle od 12.7 do 30 mm, policija kod nas u Evropi uglavnom dozvoljena do 20 mm, mi smo dozvolili do 30 mm municiju da koristi i specijalne antiterorističke jedinice, dakle i žandarmerija naša. Mislim da su se momci pokazali kao vrlo sposobni, morat ćemo više da koristimo takozvane jednokratne raketne bacače, da više vežbamo. Ja sam ponosan na ove mojke i odličan posao su svima u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da to kažem, obavili danas. Pokazali zavidnu fizičku spremu i pokazali naravno ogromnu vatrenu moć. Videli ste to sa malim brojem vozila. Sledeći put ćete videti i sa H-145 postavljene mitraljeze kako će i sa helikoptera da se puca. Dakle, danas ste mogli da vidite samo sa Bela pregnuti mitraljez i iz Gazele snajper kako deluje. Dakle, sa H-145 sledeći put ćete moći da vidite kako mitraljeze deluju. Dakle, a ovo što ste mogli da vidite na ovom relativno malom broju vozila na zadatoj teritoriji, to je bila strahovita vatrena moć. Tu, da se metaforično izrazim, tu ništa ne može da preživi. To je strašna, strašna vatrena moć i mi smo time zadovoljni, ali morat ćemo i dalje da napredujemo, i dalje da snažimo, dalje da jačamo naše bezbednosne i odbrambene snage. Pre samo 5 godina ništa od onog što je prikazano na vežbi nije postojalo, to što je postojalo bilo je potpuno devastirano, podsjetio je prvi čovek MUP-a Nebojša Stefanović. Sa takvom konstatacijom složio se i predsednik Vučić, koji je istakao da Srbija nikada nije ulagala više novca u naoružanje nego sada, što je čini neuporedivo snažnijom nego što je bila. Ono što je moja poruka suštinska za ljude u Srbiji. Srbija je danas policijski i vojno neuporedivo snažnija nego što je bila u poslednjih 30 godina i bit će i dvostruko snažnija nego što je danas. I za veoma kratko vreme, za veoma, veoma kratko vreme mi ubrzano nabavljamo sve što treba, proizvodimo sve što treba. A zašto je to potrebno? Potrebno je da bismo odvratili svakoga od potencijalne ideje da izvrši agresiju, invaziju ili bilo kakav oblik napada na Republiku Srbiju. To je nešto što u savremenim doktrinama svih zemalja sveta piše. I to je za nas od ključnog značaja, posebno u svetu koji danas ne možete reći da je bastion stabilnosti, sigurnosti i sigurne budućnosti. Tako da, naše oružane snage, izvinite, i naše bezbednosne snage jesu garant naše stabilnosti, budućnosti naše dece i imat ćemo sve više novca i ulagat ćemo sve više novca. I ni od koga to nećemo da krijemo, pošto ni od nas ne kriju, čak i kad se besmisleno naoružavaju neki, tako da nemamo nikakvih problema sa tim. Srbija će za sve pronaći dovoljno snažan i ubedljiv odgovor. Kao da je neko dao signal za sveopšte naoružavanje u Evropi i svetu, odgovara Vučić na konstataciju novinara da se sve zemlje u regionu naoružavaju i dodaje da se Srbija trudi da, koliko je u mogućnosti, prati takav trend. Mi ne možemo se merimo sa našim mađarskim prijateljima, oni su samo Amram raketa naručili za 500 miliona evra. Ne možemo to da radimo. Dakle, koje će da stavljaju na svoje vazduhoplove. Ali su i oni naručili helikopter iste kao mi, samo puta dva. Imaju više novca. Ali pratit ćemo, što se tiče, oni su nam iskreni prijatelji, tu nam nikakva opasnost ne dolazi. Rumunija se ozbiljno naoružava i sistemima Patriot, kao što ste videli. Bugari su kupili 8 F-16, to je taj X-70, blok 70, kako se to kaže. To je sa nešto naprednijim radarskim sistemima i elektronikom nego što su naši MIG-ovi. Platili za to 1.200.000.000, ogroman novac.
Hrvati se veoma ozbiljno naoružavaju, imaju izuzetno ozbiljnu vojsku. Izuzetno ozbiljnu vojsku, kako čujemo, dobijaju 60 Bradleya. Pitao bih neke koji im te Bradleye poklanjaju čemu to služi, ali nemamo ništa protiv. Neka svako radi svoj posao. Vidimo i za guseničare švedske proizvodnje sa 35 mm topovima, videli smo i pancer haubice i kajove, takođe F-16 određeni broj će da nabavljaju u narednom periodu. Crna Gora, to je sve u mnogo manjem obimu, iako su izdvojili 70 miliona evra kredita. Mi smo na ove stvari koje ste videli potrošili oko 600 miliona, 650 miliona evra, dakle. Ali ćemo morati da trošimo još više. Naša ekonomija snaži i onako kako radimo, uređujemo trgove, parkove, ulice, fasade, onako kako povećavamo plate i penzije, morat ćemo da na još snažniji način pojačavamo budžete Ministarstva odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova. Ulaganje u naoružanje biće nastavljeno, naglašava Vučić. Očekujte u narednih 6 meseci dolazak bespilotnih letelica, dakle to su 3 baterije bespilotnih letelica, to je 6 ili 9 ukupno letelica koje možete da i sa automobila u pokretu i sa mnogih drugih na različite načine da podižete u vazduh, koje će biti naoružane, imati značajnu i razornu moć. U roku od 6 meseci bit će na teritoriji Republike Srbije, ali to je samo početak. I ono što je još važnije, što ste vi pitali, dragi prijatelju, to je, neću da govorim o tipu bespilotnih letelica, uzeli smo one koje nisu na spisku za sankcije, dakle da znate. Jer i time moram da se bavim, da vodimo računa da nas neko ne sankcioniše u svetu, zato što oni su sebi uzeli za pravo da oni imaju pravo da rade šta hoće, a da mi smemo samo ono što oni zaborave da stave na listu. Tako da, ono što je za nas važno, to je transfer tehnologije i mi razvijamo naše Pegaze uz pomoć kineske tehnologije. I hvala našim kineskim prijateljima, beskrajno im hvala na tome. Dakle, vidjet ćete uskoro i srpske bespilotne letelice na našem nebu. U uslovima nemirnog sveta u kojima se ne zna šta će se sutra zbivati, moramo da jačamo naše bezbednosne snage, da budemo spremni za sve izazove i zaštitimo narod od opasnosti i od pretnje, zaključuje predsjednik Vučić.